To je bila lepa pesma, a sada da upoznamo i nastavnike koji su ovde sa decom. Pa evo, hoćete prvo vi da vas čujemo. Evo, ja sam Branko Kastratović, dolazim iz osnovne škole Baja Jojić Andrijevica. Iskoristio bi priliku, Žiko, da vas pozdravim, jer je Žikina šarenica u našim krajima puno gledana. Ali pričajte nam kako ovde sa decom provodite dane. Ovdje je nešto stvarno fenomenalno. Djeca se druže sa svih okruženja, znači probudila se neka srpska misao oko sve djece iz svih krajeva. Mnoga djeca se nisu ni ranije poznavala, ali ovo je nešto fenomenalno što je uradila država Srbije. Vi ste? Krsto Štrbac, učitelj iz Bosanskog Grahova sa grupom djece iz Drvara i Grahova, kolega Mladen i Beba su sa mnom doveli djecu. Djeci je izuzetno lijepo. Jeste vi zadovoljni svim ovim? Više nego zadovoljni, zahvaljujemo našoj Srbiji, svim ljudima dobre volje, sponzorima, a i vama, gospodine Žiko, što ste nam omogućili. Evo, došli smo malo da pokažemo svetu kakvu decu imamo i kakve generacije rastu. Vaše ime, gospođo? Ja sam Slađa Nacković, dolazim iz Makedonije, Skoplje. Prvi put boravimo u školi prijateljstva Naša Srbija. Ne može se ovo opisati, treba ovo doživeti. Pozivam sve Srbe da ovde dođu i da posete školu prijateljstva. Hvala organizaciji, ovo treba doživeti. Hvala i vama što ste ovde. Gospođo, vi ste? Ja sam Olga Roskov-Bujaš iz Mađarske, iz gradića Batanje. Aha, je to blizu Lovre, blizu Budve, nije tako? Ovo je granici, rumunskoj granici, blizu Arada. Kakvi su vaši utisci ovde iz naše Srbije? Mi stanujemo na ravnici, ove planine su fantastične, tako da uživamo. Da vas čujemo. Šanović Bledar iz Skadra, verovatno znate svi zidanje Skadra. Doveli smo decu koja, ja mislim, neće da se vrati kući i neće da se čuje ni sa roditeljima. Lepo ste ih naučili, lepo pričaju srpski i to je najveći kapital, jer kako je rekao i Nemanja, kad se jezik čuje, tu narod postoji. Kad nestane jezika, više nema ni naroda. Hvala vam mnogo na svemu ovome. A ovde je veliki događaj na šarenici. Ovde je velika i lepa torta Naša Srbija i naših saradnika, vojne ustanove. Jovo, koliko je teška ova torta? Ova torta je teška minimum 15 kilograma. Ovo je vojna ustanova Tara, povodom našeg 10-godišnjeg druženja, znači njihovog praznika, našeg praznika, svoje deci, naše Srbije koje učestvuju ovdje, to je za njih torta. Također pozivamo sve učesnike tvoje emisije, goste koji su bili ovdje na snimanju, da se pridruže, probaju torti i kasnije da se pridruže i probaju ovim našim specijalitetima. Odlično, imamo li nož za tortu? Hoćemo li da sečemo? Hajde. Imamo sve da probate i da vidite, to je to. To je ono što nudimo. Odlično, hvala vam lepo, poštovani gledalci. Ovo je bila Žikina šarenica u školi prijateljstva Naša Srbija na Tari. Mi vas pozdravljamo i pozivamo da i sutra budete sa nama. Skoknut ćemo do Zlatibora, bit ćemo na Partizanskim ili Kraljevim vodama, zavisi kako vam se više dopada. Doviđenja i svako dobro, a pesmom će vas pozdraviti ovde svi učesnici škole prijateljstva, vi secite tortu. Doviđenja.